Ili ima nešto što biste vas dvoje iskreno rekli jednom drugom u ovom trenutku? Jel biti imala njemu nešto da kažeš ako, što možda nisi se imala prilike, kažeš u onim uslovima zadruge, ozbiljno, nešto mu kažeš onako što ti leži na srcu više da skineš, da kažeš vidi to, to i to. Ja, Ogine, ja smatram da sve što sam njemu do sad rekla da je to bilo onako. Ja sam neko ko reaguje u momentu i u afektu i svašta nešto tu ima pomješano, ali nikad ne skupljam u sebi. I zato on meni uvijek kaže kao, ti non stop se meni ubacuješ. Ja smatram tog trenutka kada on nešto kaže što se meni ne dopada, ja automatski odreagujem. Tako da ja mislim da sam ja njemu sve rekla. Da li ima nešto sve ti? Sve si mi rekla. A ti njoj, da li bi nešto rekao? Pa što? Pa reci je. Što? Ima nešto osnovno što bi rekao? Pa ti nemaš ništa da meni kažeš? Ja nemam tebi ništa. Apsolutno ništa što ti... Šta bi ja tebi trebalo... Pa ti si pre dva dana rekla u zadruzi na pitanje Tare Simov da imaš neke nerazrišene račune i da neke stvari su... Da su ostale stvari gdje si ti mene ostavio i nisi mi ispričao razloge zbog čega si me vrijeđao i tako dalje. Ja tebi stvarno nemam ništa. Ja prema tebi se nisam ogriješila da bi imala bilo šta da ti se... Znači, nemaš ništa ti meni zaraći. Ne, stvarno nemam. Sve što imam ja ti kažem. Eto, ja njoj imam što da kažem. Reci nešto. Pa evo, jednu stvar koju mogu da joj kažem je da mi je žao za način na koji sam ja nju ostavio. Da mi je iskreno žao da je dobro i po mene i po nju da smo raskinuli taj odnos i da je za mene, da ona nije osoba za mene. I da je to, da sam dobro postupio, ali da nije ni šmekerski, nije ni ispravno onakav, nisam jednostavno je trebao prirediti onako da raskinem. Pa dobro, lepo s toj strani, ako ovo je iskreno. Ali kažem ti, što bi ja njoj rekao i bit će vremena da ja i ona... Kad tad, mislim, ja i ona ne možemo bježati od toga, ja sam se čak zarekao da neću... Za pet mjeseci ćete šest da čujete šta on sve ima meni da kaže, tako da... Ali, ma ne, ovo je suludo, što nije njemu žao. Za pet, šest mjeseci sam ja u... Njemu da je bilo... Znaš, di sam ja i sad Ognjene u glavi, ne s nikim, ja sam u glavi 600 km odavde s nekim ljudima. Njemu da je žao bilo čega, ne bi se tako ponašao, tako da... Ne, ja ne kažem da je meni žao što ja nisam ostao s njom u odnosu ili tog odnosa i to. Ma i način ostavljanja, o tome pričamo. Vrlo dobro, ja znam šta si ti rekao. Tako da je tebi bilo žao i da si ti razmišljao uopšte o posljedicama, kako ću se osjećati ili bilo šta, ti bi skroz drugačije postupio. Tako da nije on bio ni pijan, ni ne znam nija šta. Kad je to uradio, bio je jako svjestan. Svjesno je dolazio da mi kaže da me voli, svjesno odlazio da se ljubi. Tako da ima tu još mnoge izmišljotine gdje on rekao da je morao da bude sa Majom i njoj samoj govorio. Nikad ja to nisam rekao da sam morao. I njoj samoj govorio, on može da potvrdi napolju. Ja nikad nisam rekao da sam morao, ali u momentima... Ti znaš da sam ja morao da budem s tobom i zbog čega, bla, bla, bla. Ja sam govorio da sam se u momentima morao pomiriti s Majom sad i odmah, zbog njenih reakcija. A ja bi se možda, da se mene pitalo, pomirio za dan, dva, tri, pet ili 10 sati. Ali Majine reakcije i intenzitet napada su toliko... Tad su lupili kompleksi, Ognjene, to je jedina istina. Njega su i tada lupili kompleksi kad je Maja ušla onako i sređena i sve. I on je, kad je vidio kako se muškarci, znaš, okreću, ne znam, domuđavaju, pogotovo tu je bio Marko, Janjuš, naravno, i ostala ekipa, njega su lupili kompleksi i on je htio da dokaže da on može... prvi u zadruzi da bude sa njom. Tako da isključivo zbog toga je bio i posle nije mogao da se izvuče iz tog odnosa, iako je i tada želio da ode. Nije u pravu, zbilja Ognjene, nije u pravu, zato što ja znam kako sam gledao na Maju. Čovjek koji je jako iskompleksiran, pun kompleksa i daj Bože da zadruga mu pomogne da barem na jedan dio svojih kompleksa izliči. Imaš li ti kakvih kompleksa ili nedostatak? Da, možeš sad da vratiš, da uopšte uporadiš iz situacije. Da li bi ikad pala na iste stvari, ti napravila iste greške u smislu ostavljanja Dejana i za ipak jedan kratak period misleći da, eto, videla si vjerojatno ti, ne bi ti to uradila da nisi osjetila nešto, ne znam. Naravno, pa ja nikada ne bježam od toga. I neku sigurnost, jer to je prirodno u čovjeku. Tako je. Ja sam u njemu vidjela sigurnost, smatrala sam ga zaista jednim muškarcem koji može da podnese sve ono što sam ja, to je da sam ja jaka i svašta nešto. I on je meni sam... kako da kažem, svojim riječima, sa tim rečenicama koje je izgovarao, gdje je pokazivao stvarno, mislim, meni je tako djelovalo, ja ne znam kako je to od strane njega, ja ti kažem, ja njega tek sad kroz ove ostale odnose upoznajem,
i upoznala sam ga eto kroz odnos sa Majom, nisam pratila tu zadrugu dovoljno. E pa možda, da si možda imala to predznanje. Da, njegove psovke, apsolutno, iako je mene i Mića i Miki, one su mene upozoravali. Misliš da sam ja imao za njene psovke? Samo da završim, molim te. Da će onakve stvari izgovarati, radi da sam ja bio u kuću. Ja sam to tebi jednom rekla, ti meni 1001 put. Ne, svaki put si ti meni četvrva. Kažem ti, odavao mi je... I dan danas vrijeđa i druge ljude i mene. Jel mogu da završim? Nismo u zadruzi, ajde polako, civilno. Da, ne vrijeđaš ti samo mene, ti vrijeđaš sve oko sebe. Ja sam smatrala da je on stvarno muškarac koji će da stoji iza svojih riječi, iza svojih dijela. Pogotovo kad je bila ta zadrugovizija, ja pamtim njegove riječi gdje je on rekao, e, tek ću sada da budem uz tebe, tek ću sada svima da dokažem da mi pritisak ne može ništa, bla, bla, bla. Međutim, koji pritisak? Znaš koliko mene briga za pritisak? Stvarno sam uvjerovala ovaj tako. Meni pritisak čin uđe na vrata. Malo prije si rekao da si podlegao pritisku. Kada ti vjerujem? Ne pritisku, ne pritisku javnosti, medija i tako dalje. Nego kojem pritisku? Nego pritisku. Bilo kojem pritisku. Pritisku tebe, Dejana, situacije u kući ljudi. Sa kakvim čovjekom imam posla i to je to. Hvala Bogu da je na vrijeme se desila Maja. Dobro, da. I to je to. Ajde, nebitno. Ona je izazivala pritisak u ljudima, a verziju... Znaš, ona je lik ono... Sad mi smo u vezi i toliko problema imamo. Ja kažem, ajde da idemo u hotel, da legnemo, da spavamo, da pričamo. Znaš kako, uvijek je lakše na ženi iskaliti to da je žena arogantna, odvratna, ne znam nija šta. Oni kao muškarci dole koji se nalaze u zadruzi čuvaju jedni druge, ne smiju da se suprotstavljaju jedni drugima, a žene su te koje moraju da istrpe njihove frustracije, prebacuju sve na žene. Tako da, kad dođe konflikt između njega i Mensura, između njega i Dejana, između njega i Janjuša, između njega i Karića i ne znam nija sad koga da nabrojim, oni se svi tu nekako povlače, balansiraju, znaš, nikako da dođe do onih pravih riječi koje i ovaj čute, da kažem, u njima. A da li bi vaša veza opstala napolje? Ne. Ja ne znam što ovo žena priča. Ja smatram da bi. Evo, ja da se mene pita... Ne bi opstalo. Da se mene pita... On je čovjek koji voli da ide po kafanama, da ne dolazi kući po 3-4 dana, ja nisam takva osoba i to je to. Eto. Ona rekla da je falilo u braku sve to, ali ne bitno. Ja sam rekla da je, i kad sam s tobom bila, da je sasvim normalno petak, subota, da se izađe. Spoložen sam da sam ovdje, ona ti... E, ne može, ali ne možeš da lažeš. Ti si došao i u ovu emisiju da lažeš. Ja ti neću dozvoliti da lažeš. Da, lažeš. Ali je ostalo nešto što ste vi htjeli da kažete jedno drugome da ne snime kamere i to. To sam zato vas pitao. Jel ima stvari koje vi biste možda rekli jedno drugome, evo za kraj, pošto moram da završam. Ono, što biste rekli, on tebi šapne i rekao bi ti nešto da ne snimi kamera. To pita je njega. Da sam napolju nešto bih ti rekao, jel postoje takve stvari? Ja sve što imam ja njemu kažem. Ma joj, ja sad mogu s njom ući u zadrugu i reći sve ono što bi joj rekao i van kamera i s kamerama. Ja sam i prošle godine i ove godine, vjerujem i Ognjene, ulazio u te neke stvari bez ikakvih problema. Kažem ti, čak mislim da smo bili s polja da bi naša veza opstala. Pa nebitno što je i ona bila udata i da je bila slobodna i to mislim da bi ja nekako uspio sa njom i da bi ona bila drugačija i da bi se usmjerili ka nekim drugim stvarima i da bi opstali. Znači, je li ima šanse da se pomirite u nekom narednom periodu? Ne. Ne. U ljubavnom smislu ne. U nekom normalnom i da bi trebalo doći do nekog razgovora normalnog i ne tako da žena ne grize, da ne skače, da ne bude... E, samo ti gledaj sebe, molim te, kreni od sebe pa onda gledaj. To bi bilo okej, ali bi nam bilo jednostavnije živiti u kući. Da. Dobar, imam neke poklončiće za vas. Imam dva duksa, samo da vidim gde su mi. To najbitnije njoj. Jesu tu negdje, da? Mislim da su ovde. Da, samo pronađi koja su dva, da, i zameđi šopa za vas dva duksa. Ej, to si pokrenuo. E, tako je, sad ću vidjeti. Ja mislim. Ne čestitam. Pa, to malo. Ja mislim da su ova. Gangster iz Starleta. Da. A to je to. Da, da. Tako je. Za tebe jedan gangster. Hvala, brate. Da ga nosiš lepo. E, sad ti biraju ćeš Starleta ili gangster? Ba, gangster. I ti ćeš gangstera? Da. Šta je te? A mogu crni ja da dobijem? E, ali je crni Starleta. Kad me oće, oće. Ali vidi, precrtano ti je leta. Znači da budeš star. A može. Eto ti, izvoli. Tako da, eto, nosite lepo u zdravlju. Sve ostale poklone već ste dobijali, naravno. Da, jesmo. I Hello Smile, Analive, Soccer Bet. To sam dala matore prošli put. Biota Intima, svi naši dragi sponzori, Gorki List, naravno to ne mogu da vas... Što ovo, silikoni ono za cijel? Da. Pa to kad budete htjeli neki remont ovo. Pokažimo, on to do sad nije vidio. Jedan crkvenic je dašao. Ja napipao je po prvi put u zadruzi prošle godine, zato i živi u prošle godine.
To ćemo za nju. Nećemo. Rekla je da će napraviti salukone. Ne brini ti, šta ću ja da napravim. Dobro, hvala vam. Puno sreće u narednom periodu. Pravit ćemo ponovo preseke i pratite ovu priču. To bi bilo sve za ovo veče. Mi se vidimo za 7 dana. Ćao, čao. Ćao, čao. Svakog utorka ko da mi džede 14 godina ko da mi džede Balkan diaspora ko da mi džede estrada za Boga Amici, hoću da mi pustiš ti Amici, gosti su mu najjači Amici, nije važno koji ping Amici, to je ognjena miđi Kod Amiđe, smo svakog utorka Kod Amiđe, već 14 godina Kod Amiđe, Balkan i Jaspora Kod Amiđe, estrada za baba Kod Amiđe, smo svakog utorka Kod Amiđe, gosti su najjači